ti ovde crtala? Šta je ovo? Duga. Duga, jao što je divno. A ovo šta je? Sunce. Sunce, a ovo? Cvet. Cvetić kao ti i leptirić, jel tako? Pa svaka ti čast. Ovo vodene boje, temperice, jel tako? Jesu, dobro. Šta se čuje, deco, sad? Da li to ide Deda Mraz? Preko šuma, preko polja, brzo do nas stići mora. Jedna žena stara sa psom razgovara. Fifi, gledaj pravo, Fifi, digni rep. Fifi, pazi drvo, Fifi, nisi slep. Fifi, lepo gazi, Fifi, gore uši, Fifi, jezik niže, Fifi, hodi bliže. You know, los capos están ready, la mami están ready, en la calle estamos ready, yeah, andamos ready, los barrios están ready. Kopa cura, vinograd, vinograd, otud ide momak mlad, dobro jutro, curo mala, jesi okopala vinograd, danas kopam 1 sat, a sutra ću ceo dan. Najlepša je zemlja moja, u srcu je svome nosim. Zemlja slave i heroja, sa kojom se ja ponosim. Najlepša je zemlja moja, u srcu je svome nosim. Zemlja slave i heroja, sa kojom se ja ponosim. Luna quiere ser madre y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Hijo de la luna. Nikoleta Suša, je li tako? Šuša. Tako. Fale mi ovde tačkica na S. Vidiš ti to, latinica, ćirilica. Tako mi treba kad nemam ćirilicu ovde. Zdravo, reci nam prvo koliko imaš godine i u kojoj školi ideš? Imam 9 godina, idem u školu Nikola Tesla. Da. A miljeni predmet? Omiljeni predmet mi je matematika. A neki dečko tamo ili imao neki sladak? Ne. Kakve to škole. U moje vreme se išlo u škole da se nađe neki lep dečko. Šalim se. Šta si ti ovde nama nacrtala? Pa nacrtala sam štrumfa, trapavka koji sedi ispred svoje kućice. Jao, što je lepo. Čime si ti ovo radila? Šta je ovo? Malo sam sa Voštane ono? drvenim i boje. Aha, malo si meš. Ovo drvo je prelepo urađeno, stvarno, svaka čast. Pa ovo kućica i trapavko, lišće svuda dole. Prelepo, prelepo. Evo, ko će da nam pomogne? Hvala. Šta smo drugo pripremili? Pesmicu. Znamo kako se zove? Da. Kako? Šta je otac? Ajde, evo ovde na sredinicu. Šta je otac? Molim vas recite otac šta je. Da li je otac tata ili sudije za prekršaje? Mene otac stalno ispituje i želi ovo i ono da čuje. I kad sam u školu pošla i kad sam iz škole došla. I zašto je ovo ovako i zašto je ono onako. I zašto je ovo ovde, zašto ono nije ovde. I kako sam smela ovo i kako sam smela ono. I znam li ja da sam već velika i znam li ja da više nisam mala. I znam li ja šta je karakter tvrđi od čelika. I znam li ja pošto je šnala i kako nisam mislila i šta sam opet zgazila. I kako i zašto i smijem li i znam li pa zato pitam otac šta je. Da li je otac tata ili sudije za prekršaje. Svaka čast. Treće, tačkice neka, ali tako. Ajmo, muzika. Volim se gibat, volim se gibat, voliš se gibat. Volim se gibat, volim se gibat, volim se gibat, voliš se gibat. Volim se gibat, volim se gibat, volim se gibat, voliš
gibat. Volim se gibat, gibat. Volim se gibat, gibat. Volim se gibat, gibat. Voliš se gibat. Svi komadi na planeti. Originalni kralj Jura vam je na tapeti. Volim cure na satu fiskulture. A kad se zipate bokom, gibajte se nježno i slatko i keksi. Može? Pravi komad, ne treba šminkati ta. Od tebe nema bolje, ova mala je prava. Pravi komad, ne treba šminkati ta. Od tebe nema bolje, ova mala je prava. Moraš biti fit, samo mi će rit. Moraš biti fit. Moraš biti fit, samo mi će rit. Moraš biti fit. Ti krasna, slasna si. Meni se mnogo sviđa ta tvoja perika. Moram posle da je probam, med mogu. Drugaricina, dobro. Da čujemo ocenice. Ocenice je sve najbolje, ali pre toga komentara. Ja sam stvarno oduševljena ovim crtežom. Toliko je maštovito. Ovo lišće je tako živatno kao prosto da leti po samom crtežu. Ona je naravno ovako gipka, kao što sama pesma kaže, da se voli gibati, jel? Znači, postagne nas ovako sve da poželimo da se malo više bavimo sportom. Stalno nemamo vremena, imamo razloga nešto drugo da radimo, kao recimo da sadimo ovde, jel? Ali eto, deca nas postiču da mislimo malo na sportu, jer se kaže u zdravom telu, zdrav duh i jako mi je drago što ona to nama lepo prikazala, jedno 5+. Hvala. Bravo. Zorice? Nikoleta, je li ovo tata? Ne, Štruf. Trapavko se zove. Pa ne, može biti i tata, šta ima veze. Trapavi neki tata. A toliko sam prepoznala moga tatu u ovim stihovima. Da li je otac tata ili sudija za prekršaje? Pa to je tako istinito, valjda su sve tate ovog sveta takvi. Ili nisu, ne znam. Moj je bio takav. A eto, ja kao stručnjak za crtež nemam da dodam ništa na Tatjanin komentar. Ispunjen je ceo prostor, prikaz je prelep, onako sve je u prirodi, mislim, i ta figura koja se uklapa tu. Fitness je bio dobar, podsjetio me na mlade dane i na ovu muziku sam nekad skakala. I eto šta reći nego za tatu 5, za Nikoletu 5 i za fitness majstora koji je pomogao 5. 3 petice, bravo. Ana? Ja moram da priznam da mi se definitivno najviše svidao crtež. Tako je veseo, predivne boje i štrumf. Ja obožavam štrumfove. Gledala sam i film i crtaće. A naravno i recitacije i fitness dosta dobro. U recitaciji samo sledeći put opuštenije, nemoj da žuriš, ali super si naučila tekst. Tako da, velika petica. Bravo, 3. petica. Dac. Meni se isto dopao crteživanje i ja volim štrumfove, pre svega štrumfetu, pa onda velikog štrumfa i tako dalje. A što se pesmice tiče, moj ti je savjet da ne žuriš, da budeš u ritmu, malo sporije i glasnije, kao što jesi u fitnessu. Tu si apsolutno za mene najbolja. Jednostavno, najbolja do sad u ritmu si sve odradila. Znači, sve imao jedan tok, uravnotežen, ujednačen. I to mi se najviše dopalo od svega. Od mene 5 čisto. Bravo, 4 petice. Hvala ti puno. Evo, posluži se. Idemo dalje. Nikolina Borovina. Sad, da li ovo 3. Srdel, tako? Sam lepo izgovorila. Zdravo, Nikolina. Jo, što si slatka. Već mogu da zamislim šta ćeš da nam odigraš, verovatno neku trbušnu plesačicu, ali tako? Viš kako ja sve znam. Dobro, reci mi koliko imaš godina, u kojoj školi ideš? Imam 9 godina i idem u školu Nikola Tesla. Dobro, da vidimo šta si nam pripremila. Prvo crteže. Šta je ovde? Ko je ovo? Aj ti sad lepo to nama objasni. To su moji drugari iz kluba. Iz fitness centra, ili tako? Sa kojima vežbaš, bravo. Teodora, Isidora, vidi, oni imaju imena. Minja, Tara, pa svi su tu. A ovo ko je? Trener. Je to Aleksandra? Da. Aleksandra, lepo si ispala, Aleksandra. Pa dobro. Odlično. I šta piše ovde? Ovo ste trofej neki kao dobili, je li tako? Da. Prvo mesto, vidi drugo mesto, 3, pa svaka ti čast. Kakva dobra ideja. Da vidimo ko će da nam pomogne, samo da odmesti crtež. Izvoli. Čekaj, sad vidimo kako ovo ide. Ovo je leptir, je li tako? Da. Aha, čime si ti ovo radila? Drvenim olovkama. Bojica. Obično, da. Mali leptirić, ima i okice i nosić. I, tako, šta smo drugo pripremili?
Recitaciju. Kako se zove? Srda. Ajde, ode na sredinicu pa da čujemo. Ja se nekad namrštim i stanem za vrata, pa se srdim i srdim po 2, po 3 sata. Pitaju me otac i tetka i mama, šta je tebi Evice, ja ne znam ni sama. A kad čelo razvedrim, to me stane truda. Onda pitam samu sebe što si bila luda. Bravo. Dobro. I sada vidimo tu trbušnu plesačicu, može? Ajmo, muzika. Svaka čast. Ja moram da vidim koja ti je prirodna boja. Plava kosica ispod crne. Ajmo sada do žirija. Ali sam se zadihala, pa nije lako. Ali sa osmehom Nikolina non stop, ona nije skidala svoj osmeh sa lica i to nije izgledalo ništa da je teško. A naravno, pošto ima malo orijentalne muzike, kao orijentalna plesačica, već kako se zove nastup, morala da ima crnu kosu, ne plavu, jel tako? Naročito mi se dopalo ovako kada sam vidjela naziv, baš smo prokomentarisali da li je, pošto deci nije baš primereno da glumete orijentalne plesačice, ali ovo je bio u stvari fitness sa malo prizvukom orijenta i to je jako lepo delovalo u primerenoj haljinici. Tako da uz recitaciju i za ovaj crtež koji asocira malo na diplomu, ovako kao diplomci, a to su sad fitness učenici, jel tako? Vrlo simpatično i za nju jedno veliko 5. Bravo, prva 5. Zorice? Nikolina, od tebe treba malo da precrtaju taj ples trbušne plesačice, znači da ga modernizuju, da bude malo u duhu našeg vremena, a ti si to odlično izvela, ovo sve što smo videli. Crteži su lepi, suptilni, nisu drečavi u boji, suptilni, znači, kao što rekoh, ona pesmica je bila kratka, ali slatka, je li tako, na početku. I eto, nemam šta da dodam, 5+, recimo. 5, može, 5+. Nikolina izgleda tako nežno, krhku u ovom predivnom kostimu, a kada je krenula da igra, to jest na ovu fitness prezentaciju, oduševili smo se, toliko snažna i sigurna. Recitacija također na mestu i mnogo mi se sviđa ovaj crtež gde je ona nacrtala celu svoju družinu sa kojom trenira i svoju instruktorku, čak i ove neke medalje i sve što su dobili, tako da, 2 5. Može, 2 5. Daco?
Ja prvo želim da kažem da mi se najviše od svih koreografija ova dopala. A zašto? Zato što ti imaš najviše elemenata i verovatno najduže i treniraš i to vrlo uverljivo i ubedljivo si odradila sve elemente. To mi se mnogo dopalo. Ne mnogo, nego i izuzetno. Zaista najbolje do sad što sam videla i od mene možda dobiješ sve ove petice. Zaista, baš zato. Bravo. Čestitam ti od srca. Evo, slobodno se posluži. Eto. Da vidimo dalje. Minja, sad dalje, Sakić ili Šakić? Šakić. Ajmo, Minja. Kakva slatka perikica, zdravo. Minja, koliko imaš godina? 7. To prvi razred, jel? Dobro. Ajde da vidimo prvo crtež. Aha, ti si to ovako na 2 strane, dobro. Ovo je? Barbik. Barbik. Ali imaš ti kući barbike? Voliš da se igraš sa njima? Čime si ovo radila? Ovo su flomasteri, ili tako? Dobro, a sa druge strane, uštedili smo na papiru. Jasmin. Kako? Jasmin? A, to je ona princeza. Pa letići Ćilim, je li tako? Pa ja najviše volim tu princezu Jasmine, takozvana, da vidi kako je slatki mi trepavici, divno obučena. I zeke ovde neke, i ne znam ko je ovo? Slonić. I Slonić. I potpisala se, evo, žiri da znate, kao pravi umetnik. Evo, ko će sada ovo da odnese? Hvala. Šta smo drugo pripremili? Pesmu. Koju? Kako se zove? Recitaciju. Ajde, evo ovdje na sredinicu. Ajde. Što se uči, to se zna.